Nepredviđen zaokret, CIA izveštava, grupa zemalja Evropske unije tajno vrši pritisak na Zelenskog. Grupa zemalja na čelu sa Poljskom tajno poziva ukrajinskog predsednika Vladimira Zelenskog da okonča sukob, rekao je novinar Seymour Hersh, dobitnik Pulitzerove nagrade. Grupa je potajno pozvala Zelenskog da pronađe način da okonča rat, čak i ako to znači da podnese ostavku i dozvoli da započne proces obnove njegove nacije, rekao je on. Prema informacijama koje su tajno preneli neki američki obaveštajci, u grupi zemalja koju predvodi Poljska nalaze se i Mađarska, Litvanija, Estonija i Letonija. Kako se navodi u članku, pozivajući se na podatke poznate unutar CIA, Zelenski se ne pomera sa mrtve tačke. Istovremeno počinje da gubi podršku svojih komšija. Smatraju da je nesposoban.